standardu. Dakle, u tom smislu ništa nema bez racionalne rasprave koje će se voditi pred javnošću. Ako nema racionalne rasprave o važnim pitanjima pred javnošću, vi ni do čega ne možete da dođete. Jer odmah će se javiti strah, aha, skrivaju od nas. Jer ćete, umjesto da čujete na RTS-u, čućete drugde. A čemu služi RTS? Oni ga zovu javni servis, ja više volim da zovem javnom službom. Servis je samo strana reč za našu reč služba. Dakle, oni su u službi svi u nas. Zašto? Pa zato što svi plaćamo. Dakle, oni imaju obavezu, moralnu i profesionalnu, da nas obaveštavaju o svim važnim društvenim pitanjima. Na koji način će nas obaveštavati? Tako što će zvati najstručnije ljude iz pojedinih oblasti i koji kad se ne slažu, a uvaženi su i jedni i drugi, doći će za sto i razgovarat će. I to nije onda dijalog, ne znam, Đilasa i Vučića ili Bakića i ne znam koga, nego će, ne znam, razgovarati doktor Radovanović i doktor Kohn. Mi nismo imali takav razgovor na RTS-u. Ili neka dođe i doktor Nestorović. Ja mislim da je on užasno neodgovoran čovjek. Mislim da je napravio strahovitu štetu javnom interesu. Ali neka ukrsti sobstveno mišljenje sa mišljenjem drugih ljudi. Pa da vidimo ko šta, o čemu govori, na koji način argumentuje svoje stavove. A ovako mi slušamo uporedne monologe. Nema dijaloga. Društvo u kojem nema dijaloga ne da nije demokratsko. Ono nije društvo. To je bezoblična masa koju mesi onaj koji upravlja njim. A to je na nesreću našo Aleksandar Vučić. I tu onda, čemu možete vi da se nadate? Nema od toga ništa. To 10 godina traje. To je mnogo.